pokušali da sakriju od kamere. Priznala da joj se Karić sviđa, završili u krevetu. Šta će reći Misica? Sanja Grujić spremala je večeru sa Milanom Šarac i tom prilikom joj se poverila da gaji simpatije prema jednom za drugaru, ali je Neigov identitet pokušala da sakrije, simpatičan je s, jel da, kao beba, neka mnogo mi se sviđa. Ja nešto kažem za Marka, a meni se više, pričala je ona. Podsećamo, Grujićeva je u društvu Stefana Karića pratila radio, emisiju Amnezija tako što je ležala u krevetu sa njim, pa se pretpostavlja da je mislila na njega. Ne znamo šta će Jovana Ljubisavljević da kaže na to što tamo neka druga devojka smatra njenog dečka privlačnim. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.